Dobar dan, imam pitanje za Miroljuba. Da li može da nam ispriča nešto o očnoj migreni? Koji su uzroci i kako se leči? Očna migrena. Pa migrena je bol, obično se kaže migrena, misli na bol u glavi, a očna migrena je očigledno bol, nisam čuo taj termin očna migrena, ima toliko raznih bolesti. Znači, glavni razlog zašto ljude boli oko, ima više razloga. Glavni razlog je kada nedovoljno krvi dolazi u oko, a nedovoljno krvi dolazi kad su zapušene krvne žile. I onda kad su zapušene krvne žile, ćelije ne dobijaju hranu, ćelije oka ne dobijaju hranu i onda ćelije emituju bol kojim žele da kažu gladni smo. To isto kao malo dete. Malo dete plače kad je gladno, kad je bolesno i kad se ukaki. Znači, nema četvrti razlog. Najčešće dete plače kad je gladno. Ako se o njemu brine, redovno, nema razloga da plače, znači, bit će zdravo. Znači, samo kad je gladno i kad se ukaki. A ako ga redovno posmatrate, vi tačno čujete kad beba kake, ono čuju se zvuci. Ono, stomak creva se prazne, odmah reagujete i beba neće da... Tako da je generalno samo jedan razlog zašto beba plače, to je zdrava beba. Zašto plače, to je samo kad je gladna. Isto tako i sa okom, isto tako i sa glavom, isto tako sa svim organima. Sljedeći uzrok koji može da bude jeste nedovoljno pijenje vode. Onda se u oku povećava očni pritisak i to se zove glaukom. To je i zbog toga može da bude bol u oku. Može da bude usred stresa. Znači, usred stresa može da bole oči. Može da bole oči ukoliko se jedu rafinisani proizvodi, znači čokolade, keksovi, konzervirana hrana i tako dalje, zato što su puni takozvanih eksitotoksina ili otrova na draživanje. Sve ovo znači iz prodavnice koje ima u sebi hemiju, ono ima eksitotoksine ili otrove nadrživanja koji bukvalno prže nervne ćelije ne samo mozga nego i oka. Zato danas imamo da deca sa 4 godine nose naočare. To je jedan od glavnih uzroka, postoje drugi uzroci. Tako da korigovanje navika, prevelikim gledanjem na malom rastojanju takođe može da izazove bol u očima. Znači, treba da se koriguju navike, se očisti organizam, se radi odmaranje očiju, odlanovanje, zažmuriš, staviš ruke ovako, jedno 5 minuta, par puta dnevno, možeš da masiraš slepočnice, možda koristiš tinkturu koja se zove oči, za poboljšanje cirkulacije u oku, možeš sam da napraviš, možeš da kupiš preko sajta ipmproizvodi.com, imaš recept za pravljanje u knjizi doktora Šulca, lečenje neizlečivih bolesti, koriguj navike u skladu sa kratkom knjigom Čudo izlečenja koju imaš besplatno na sajtu zakonizdravlja.com.